što se tiče slučaja Željka Gavrića, ne znam ni da je bila jedna konkretna ponuda. I to je ono što sam ja ovdje naučio dolazeći u klub. Veoma često, da vam kažem, ljudi zovu telefonom, pitaju, raspituju se za nekog igrača, pominju neke sume, znači novca. Ali to je neka inicijalna, da kažem, priča. I to otprilike, evo da rečem kako to funkcioniše. Znači, neki menadžer ili neki ko zna nekog menadžera, nekog u fudbalu ne morate ni biti menadžer, možete poznavati nekog u nekom klubu. Čujete da recimo neki fudbalski klub, primjera radi Dinamo Moskva, traži mladog igrača na poziciji vingera, krila. I čujete da ima budžet 3 miliona evra. I onda vi znate da Zvezda ima recimo nekog Željka, znači Gavrića, koji je mlad igrač, uklapa se reprezentativac, vi ga tamo ponudite, odmah istovremeno da biste uveli voz da ste vi prvi, da biste uzeli eventualno zaradu od tog, znači, transfera, odmah se vi tu javite i u fudbalski klub Crvene Zvezde i kažete da li bi ga Zvezda prodala za 3, 5, 7, 9 miliona nekome, vi naravno kažete kako ne bi za 7, 9 miliona evra, prodali bi ga sutra. Međutim, od toga se ne desi ništa. Oni se beru potpuno nekog drugog igrača. Konkretnih ponuda za Željka Gavrića do pred ovaj finiš prelaznog roka nije bilo. Bile su sada još jedna, dve ponude koje nisu, znači, iz Rusije, koje su za nijansu bile financijski izdašnije, govorimo 100-200 hiljada, znači, evra, ali je bila mnogo manja plata igrača. Jer je u pitanju klub iz zemlje koji ima ograničenu platu na određeni iznos. Ferencvaroš sada bolje stoji, znači, financijski, znači, od tih zemalja, kao, znači, klub. I Ferencvaroš je jedan stvarno klub onako kojem uvek plaća sve, znači, u danu, koliko sam ja čuo, što je također, naravno, znači, jako, znači, važno. Tako da se i Željko opredelio za taj klub. Nije bilo, kažem, stvarno za Željka Gavrića da je neko ponudio 4-5 miliona evra, mi bi ga, znači, prodali. Bilo je ovakvih priča, kao što sam rekao, ispričali. Bilo kakve konkretizacije na tu temu ni u jednom trenutku nije bilo. A i Željko Gavrić je varirao, igrao je, kako ste pratili, kod mladog igrača, da biste ga prodali, jako bitno, što sam ja shvatio, kontinuitet. Znači, da mu obezbedite kontinuitet. On je imao dosta utakmica, Željko Gavrić. Priznaćete i pogledat ćete, on ima i dobru statistiku. Ali je luto u tom kontinuitetu. I to vam se odmah odrazi na cenu. Odmah vam se to odrazi na cenu. A u Zvezdi još dodatni je problem što vam stalno rezultat diktira. Znači, u jednoj utakmici ćete staviti Željka Gavrića da vam igra, u drugoj strani ćete staviti Strahimira Rehovića na štoperu, jer vam je bolje da vam igraju tipa Kataj i Ben napred. Jer je takav protivnik. To je ono što... Daću vam primjer, samo recimo Ajaxa, ljudi pominju De Ligta, De Jonga. Ajax je, kad je forsirao De Ligta, De Jonga, 5 godina nije osvojio ni jedan trofej. 5 godina. I da nađete neke klipove kako su pravili greške De Ligt i De Jong, pa naša publika bih odavde iznala, da vam kažem. Bukvalno bi iznala bilo kog igrača koji je pravio takve greške, znači, na svojim prvoj i drugoj godini igranja. Koliko su njih dvojica rezultatski, znači, koštali, znači, Ajax u tim godinama, kasnije su toliko doneli financijskom stabilnošću. A da li mi u Zvezdi imamo luksus za 4-5 godina budemo ponovo, da ne budemo šampioni?